Ako ima više od 15 godina, sad ću ga pokažem u klipu. Poštovan dan, dobri gledaci, dobrodošli u moj novi video. Sa vama danas baka šminkir. Par stvari da prođemo pre nego što uđemo u klip. Danas, znači jutros, nisam oprao zube, tako da ako nešto smrdi, ja sam. Druga stvar, pesma nova izlazi u subotu i zvaće se Sve vas volim. Zato što ja stvarno sve vas volim. I to nije laž, ja to ne govorim samo tako da bih rekao, stvarno vas sve volim. I pesma izlazi koja je bukvalno za vas koji pratite, jer smatram, realno zaslužili ste. 3,5 godine, skoro 4 godine me pratite. Imali smo balkansku scenu, svakog dana sve nas više ima, svakog dana u bulju se prima. Ne, ne ide tako. Ova pesma će biti isključivo za vas i za nas, mislim naš, ovaj naš odnos, ali uglavnom Sve vas volim se zove. Pošto sam ja ozbiljan poznavalac žena, ekspert, mogu već da kažem u tom području ekspert, ja se razumem, znači sve znam. Šta vam treba u ovoj oblasti, samo se javite meni i ja rešim, a to je poznavanje žena, to sam već rekao. Danas radimo. Pogodi koliko godina ima. Pošto ja umem da procenim to, ne samo to, ja umem sve da procenim. Znači, ja znam kad je riba ono luda, kad se rastura, kad se, znaš, sve znam. Sve znam što vas interesuje, samo pišite DM baka prasa Instagram i naručite vaše majice uskoro u prodaji shinesa.com, a da tada uzmite dukseve, puf, trenerke, puf, da pređemo na video. Prva devojka. Vidi se da je onako baby face. Ima sigurno ispod 18, tako da neću komentarisati nešto. Mada, da li ima ispod 18? Ima baby face. Aj, to je trik. Ljudi, ja sam provalio. To je trik. Ona ima 19 godina i od mene dobija sameš. Rek. 21, može, još bliže, burat. Šta kao, ja imam 23 godine, 4 godine razlike nije ništa. To je za ljubav. Ova ima 22. Vidi se da je nos rađen. Ovo je crtež, ja mislim. Piše drawings. Vidi se malo da je rađen, znaš. Malo plastično prađen. Ovo je nerađen nos. Pogledaj, babura, buraz. Ono, paprika 600 na sat, razumeš, cveta. Možete nađete kamile, rudnik zlata, buraz. Tako da, ova riba, 22 i jedan veliki smeš. FBI, open up! Naravno, sadržaj ovog klipa ne treba bude svačan bukvalno i ozbiljno, ovo je sve šala zabava. Sutra u novinama, baka praze, opet uhapšen. Neću, zato odbijam. Ova, vidi se da je klinka, buraz, 14 godina i neću ništa komentarišem. Ja volim i cenim svoju slobodu. Ova devojka 14. Ovu ribu nađeš, orno je oženiš, sa 40 izgleda kao da ima 25, buraz, lagano, ceo život imaš mladu ribu, ono, ja sa 60, karam ribu sa 35, može, bura. Ova se vidi da je matora 25, 1x1, zašto je, ima mnogo šminke i onda je to potrebno da zavara masu. Vidite, sakrivene bore, puder, fasada, bukvalno sve se vidi 25. Ma nemoj da me zajebava. E, ova recimo će izgledati matoro za koju godinu? Gle ovako sad kao pravi ekspert, znači njene sise mi govore da je klinka, a njena faca mi nekako govori da je starija. Tako da, jedan smeli potez ću ovde da napravim, malo ću da rizikujem, ako mogu tako si izraditi, napravit ću rizik, zaći ću u tu crvenu zonu i reći ću smeš 20 godina. Ova riba. Ne znam, ono, vidimo taj jezik, vidimo taj klinački stav, razumeš, tako da 16. 16 i povlačim se. What the fuck? A to je to, razumeš, taj jezičak napolje, zadržava taj mladalački stav, hoće da ostane u tom duhu klinke, razumeš? U duhu klinke, a guta ga 600 na sat, buraz. Ovo je klinka 600%. Ako ima više od 15 godina, sad ću ga pokažem u klipu. Znam ja, ja znam gde se ne zalazi buraz, gde se ne rizikuje, znači ja znam. Jedan veliki smeš. Opa, ova ima taj baby face, ali se vidi da ima naš par godina iza sebe. Od mene jedno 22.
Hvala Bogu, pa nisam bacio neki neprikladan komentar, jer kontam da bi me uhapsili, već ovo je previše. Inače, ušinuo sam se juče u teretani. Da, idem u teretanu, ne znam da se primećuje. Da ste primetili možda da idem u teretanu, a? Ušinuo sam se, boli me kad dišem. Uff. Ovo je model, ozbiljan fotomodel, ne bi ovo mogla da radi bez pristanka svojih roditelja, da, da, definitivno je starija devojka, 22 godine, ti si jedno divno biće, da li hoćeš sa mnom na piće? Ali piće ono drugarski, znaš, ono malo cjeđeni sokić, ništa alkoholno, čisto malo, znaš, popijemo pićence, unesemo vitamine i kut koji mili moj, svako svoj kući, kao da se ništa nije ni desilo. Ma prijateljski, znaš, ono, ovo je ćerka od prijatelja dalekog iz Čutića. Burales, kako je dobra. A vidite usne, radila je usta. Znači vidi se da je radilo. Ja bih njoj radio usta, ako me razumete, ej. 21. 19. Ma nije bitno, samo da imam preko za 19. Yes! Yes! Ja mislim da je ova riba bila maloletna po ovih komentara. To je bilo. Dobar dan, gospodine Bogdane, pođite sa nama u stanicu. Za taj prekršaj treba snosim posljedice i bio sam spreman na sve posljedice. Ovo, ali ova je 14 godina, idemo dalje, vraje, perne, neću ni da komentarišem buras. A zato ova buras, a zato ova buras. Ja bih njoj dao nekih 20 cm. Ja sam najče, okunevam se, majke. Ali taj pogled govori bukvalno ono... Tres. Bukvalno, buras, gledaj ti ovu facu. 25. What the fuck? Ne! FBI, don't open up. Devojka sa kačketom ima taj mladalački duh, zadržava ga iako je malo starija, definitivno 19. I posljednja za danas. Ovo moram da ubodem. Šalim se, ne, kao da ubodem da pogodim. Devojka ima te velike minđuše. To je jednostavno znak da pokazuje da je ona velika duhovno i godišnje, razumete? Ima oči koje govore, videla sam svašta. Prošla sam mnogo stvari. Samo Bog može da mi sudi. Tako neke stvari. Od mene jedan veliki pozdrav u klipu 22 godine čistog radnog iskustva. Smeš jedan veliki... Bukvalno sam se uplašio. Spremio sam se da skočim sa terase da me ne bi prijela 20 godina. Ubo sam sve skoro. 19 godina. 22. 14. 22 25. Sve sam ubo, iskužan, poznavala se, vidjeli ste ono o čemu vam pričam, javite se slobodno na Instagramu ako vam treba neki savjet za ženu, kako smuvati, kako izvesti na piće, kako doći do tog klić. To je bilo to, lajkujte video ako se ide i ako nije, subscribeujte se, postavite član unuka, najjače institucije na Balkanu, a mi se rušujem klip. Ćao.